traje pesma. Vi ste meni kao dva rasna pevačka ždrebca. Dođi da te poljubim. Traje i mir. Ja sam se rasplakala. Ovo mi se prvi put dešava. Ali odmah se zatim strasti uzburkaju. Potpisujem sve što si rekao. Dakle, nemoj bre da te gađem ovom čašom. Ti imaš predrasude Popoviću i tako reaguješ. Znači mora dečko da ide unapred. Jel tako? Pa što mu izdala glas onda? Znači sada smo Snežana i ja rekli što ne pevaš starogradsku muziku. Ajde ga, to je, ti bi sad to nas poslušao. Jer žiri ima čarobni štap. Gospodin penzioner! A takmičari magičnu moć. Ja ću se udri jače. Ne možeš da me naježiš, ne možeš ništa, možeš da pevaš do bolja. Ajde se kadimo da mogu da ti naježiš. Koliko će? E, baš ste par. Zvezde Granda, subota, u 21, na prvoj. Pa što mu izdala glas onda? Znači sada smo Snežana i ja rekli što ne pevaš starogradsku muziku. Ajde ga, to je, ti bi sad to nas poslušao. Jer žit traje i mir. Ja sam se rasplakala. Ovo mi se prvi put dešava. Ali odmah se zatim strasti uzburkaju. Potpisujem sve što si rekao. Dok traje pesma... Vi ste meni kao dva rasna pevačka ždrebca. Dođi da te poljubim. Dakle... Nemoj bre da te gađem ovom čašom. Ti imaš predrasude Popoviću i tako reaguješ. Znači mora dečko da ide unapred. Jeri ima čarobni štap. Gospodin penzioner! A takmičari magičnu moć. Ja ću se udri jače. Ne možeš da me naježiš, ne možeš ništa, možeš da...